Nalazimo se baš na Jastrepcu. Ovo je baš lepa priroda. Kao što vidite, ovo je rečni tok. Stvarno je super. Stvarno je neki bezveze dan, ali u principu to je zima. Još uvek nema snega. Ali verovatno će ga biti uskoro. Ovo je baš posebno mesto gde se obično roštilja. Ovde rekviziti roštiljanje na otvorenom. Obično kad je lepo vreme, bude tu raznih mirisa. Naravno, i upozorenje. Kaže, molim vas, ne bacajte smeće po meni, vaša šuma. Baš je lepo sročeno. Sviđa mi se. Idemo dalje. Ovo je ovde jedan veliki kamen, a i jedno veliko, veliko kamenito dno reke, stvarno, neverovatno. Mnogo je interesantno. Je brana, neizostavna brana, koja ne dozvoljava da sav taj mulj ide prema jezeru, jer ispod nekih 200 metra se nalazi Veštačko jezero na Jastrepcu. Ovo je skoro napravljeno pre možda godinu, dve. Nisam siguran. Ali evo kako to izgleda. Lepo je. Da. To je to. Eto, igralište. Naravno. Vidimo se.